Hvala vam ljudi, hvala vam na veličanstvenom dočeku i ja sam danas u Užicu mislio. Ja sam danas u Užicu mislio da me je sačekao ogroman broj ljudi. Beskrajno vam hvala. Mnogo godina se bavim ovim poslom, a nisam sanjao da je moguće da me ovoliko ljudi u Bašti dočeka. Hvala i ljudima iz Republike Srpske koji su došli. Ja sam došao jednu važnu vest da vam kažem, nekoliko manje važnih, ali jednu veoma važnu. I Vesna me, predsednica me molila, ja mislim, molila, nije me molila, samo što motku nije uzela da me mlati dok ne dobije ono što je tražila. Ali ja vam obećavam, dragi prijatelji, svima ovde, jer to je značajno i za Skelane, to je značajno i za Bratunac i za Srebrenicu i posebno značajno za Bajinu Baštu. Rekao bih, život i žila kucavica za Bajinu Baštu. Mi ćemo već u narednih 6-7 meseci krenuti sa izgradnjom tunela ispod Kadinjače. A pre kraja 2023. završit ćemo i tunel ispod Kadinjače i poseban put Dub-Dubci, tih 6 kilometara, i uradit ćemo put, ponovo ćemo da presvučemo sve između Bajine Bašte i Užica. Dakle, imat ćete potpuno novo sve. I da samo imate u vidu, samo ovo što sam rekao iznosit će oko 80 miliona evra. Samo tunel je oko 35 miliona, pa plus Dub-Dubci oko 20 miliona, i preko toga i oko 20 miliona, i oko 20 miliona, 20-25, kompletno preslačenje, 2 sloja asfalta za sve ono između Bajine Bašte i Užica. Ja mislim da je to mnogo važno, istovremeno radimo obilaznicu oko Užica, da biste lakše mogli da izađete i na Zlatiborski put. A čim završimo do Požege, a do Požege, do Pakovraća završavamo autoput ove godine, sledeće godine do leta završavamo do Požege, ali ne možemo da ostavimo bez brze saobraćajnice Užice ili bez autoputa, o tome tek donosim odluku, zato što ljudi kažu, pa dobar je put Uzići, Gorjani, Sevojn, Užice, lako ćemo. Nećete lako, zato što će biti mnogo veći saobraćaj, zato što danas nam je čep kod Čačka, tad bi nam čep bio kod Požege i opet bi bio problem da se dođe do Užice. Zato ćemo zajedno sa obilaznicom da gradimo i brzo saobraćajnicu ili autoput ka Užicu, da bismo mogli sve da spojimo sa Belom zemljom, dakle, i da bismo mogli sve da spojimo ovde sa Kadinjačom, odnosno sa Baštom, i da bude neuporedivo lakše svim turistima da ovde dolaze. Ono što ćemo još da uradimo za ljude, ne znam imali ih odavde, imamo 4,5 kilometra da spojimo Kosjerić sa Baštom, Varda, Kostojevići. Vidim da ima ljudi. A ovo je Vesna samo pomenula, da znate. Ovo je Vesna samo pomenula, ali pomenula je. Borela se. Hvala, ja sam mislio da nema nikoga. Da nema nikoga odatle, ali uradit ćemo Varda Kostović, to ćemo brzo. To je Drobnjak 4,5 kilometra. Koliko nam treba? 5, računaj 5. Koliko miliona? Kako si došao do 200 miliona, nije ni važno. Pripremio se. Ja, znate, taman uhvatim jednu računicu. Taman uhvatim jednu računicu i taman pomislim da sam savladao to, da mogu da razumem po širini puta da li je 3 metra, da li je 5 metara, idu li bankine ili ne idu, kolika je cena puta, i svaki put izračuna drugačije od mene. On je izgleda bolji matematičar. Nije važno. Nije važno, ljudi. Dakle, završavamo i taj put. Ono što je još važno, ovaj gradski trg je sramota što nismo ranije uradili. Sad ga, Vesna, završite već jedan put. I to će biti, nije njena krivica, ali je svih nas krivica. I to ćemo sada završimo. Uradit ćemo put 15 km Mitrovac-Mećavnik. I to su... Kada sam vam sve ovo rekao, ja ne znam da li ljudi razumete koliko je to novca. To je više ulaganja u infrastrukturu Bajine Bašte, a dolazi vam i kanalizacija,
i vodovod, oni su u programu, samo mi reci Tomo, kod tebe, kod Kineza ili kod Evropljana? Kod Evropljana. Dobro. Biće malo sporije, ali uradit će dobro. Kinezi uvek malo brže urade. Ali dobro, dakle, i to ćemo da uradimo. Imaćete mnogo potencijala za razvoj turizma. Mnogo potencijala, mnogo, mnogo više novca, ne dva puta više, nego po pet puta više novca nego što ste do sada imali. To će dodatno da razvija Baštu, to će dodatno sve kapacitete da podstiče. To je ono što nam je važno. Ovo sam vam sve ispričao, a vi nas držite za reč. Mi ćemo već u martu da krenemo sa kopanjem tunela za Kadinjaču, da znate. Moći ćete to da vidite. I ja sam sa pokojnim Žućom, bio sam kod jednog domaćina nekada davno, 95. 6. više se ni sam ne sećam. I bili smo kod jednog domaćina i on mi je govorio, kaže, znaš Vučiću, svi pričaju o autoputu, koliko ti je to, 40-50 godina od 45. Kaže, svi nam pričaju o autoputu, šuplja je to priča, niko neće da izgradi autoputeve do ovamo. Ja slušavam i vidim, on trezven, racionalan, dobar domaćin i u pravu dobrim delom bio. A sad pogledajte ljudi, kao da ceo život živimo sa autoputem od Čačka do Beograda. Kad bude izrađeno do Požege, bit će kao da ceo život živimo sa autoputom do Požege, odnosno od Požege do Beograda. Kad bude do Užica i kad uradimo Kadinjaču, kao da je to nešto podrazumevajuće, a čekali smo gotovo 80 godina da se tako nešto uradi. I zaista sam ponosan na vas, ponosan na vašu generaciju ljudi koji imala i političke snage, političkog racija, da donese prave odluke za našu zemlju i da ovo sve možemo da uradimo. Istovremeno, pred nama nije lako vreme. Povećavaće se pritisci oko Kosova i Metohije, povećavaće se pritisci oko Republike Srpske. Ali moja poruka našem narodu, posebno ovde vama koji ste došli iz Kelana, Srebrenice i Bratunca, moja poruka našem narodu je Srbija će uvek biti uz vas, uvek, u svakom trenutku. I ekonomski da pomažemo, ali na apsolutno svaki način. Mi naš narod da ostavimo na cedilu ne možemo i nećemo. To je poruka i našem narodu na Kosovu i Metohiji, to je poruka svuda svima. Novih oluja, novog bljeska protiv srpskog naroda više neće biti. Srbija je danas drugačija zemlja i Srbija drži i do sebe i do svog naroda. Suviše je naš narod propatio da bismo mogli i suviše smo ljudi izgubili i suviše je naš narod svojeg ognjišta napustio da bismo to mogli da dopustimo da se u budućnosti dešava. Svima želimo i sa svima želimo sve najbolje, da čuvamo mir, da gradimo budućnost zajedno, ali ono što mora da se zna to je da Srbija više ne može da dopusti ono što nam se dešavalo ni 90-ih, a Boga mi ni tokom Drugog svetskog rata. Još jedan put vama u Bašti hoću da se zahvalim za svu podršku, za svu energiju, da vam se zahvalim na ovom veličanstvenom skupu, da mi je neko rekao da je moguće ne u 11 pre podne, nego u 8 uveče i to da sazivamo iz 5 okruga ljude, da ovoliko ljudi bude u Bašti, ja bih mu rekao da ne verujem. Ali vam hvala na tome, hvala vam što ste me saslušali. A molim vas samo jednu stvar. Molim vas samo jednu stvar. Kada vam govore ko je dobar, ko nije. I svakoga dana slušam sve. Pomozite, imamo lekare. Imamo lekare odmah, pomozite. E, samo da umijete, samo umijete. Priđite, lekari. I pustite da sedne dole. Dobro je, samo umijte. Evo, već je bolje, dobro. Dobro, bravo. Bravo, sine. Bravo. Ajde, pomozite još malo. Dobro je sve, dobro. Samo o jednoj stvari razmislite. Ne mogu ja ne razumem one ljude kad se tako nešto desi, neko me pozli od vrućine, oni nastavljaju da govore kao da se ništa nije desilo. Kako možda nastaviš da govoriš da se ništa nije desilo? Sad je dobro da ne brinete vi iz tog dela gde se ne vidi detetu samo malo pozlilo. Dakle, kad vas pitaju i kada traže i kada govore, joj, grozan je Vučić, u redu je. Sve jesam. Ali samo pitajte za rezultate. Samo proverite je li vam veća penzija danas
I kada dobijete 20.000 u februaru, i kada dobijete povećanje penzija, i kada dobijete još 100 evra podrške do kraja godine, i jesu li nam veće plate, i jesu li nam bolji putevi, i imamo li više bolnica, imamo li više domova zdravlja, imamo li više pruga, a ostaje nam da gradimo Valjevo-Vrbnica, da imate i najmoderniju prugu gde ćete da idete 160 km na sat, što će još više turiste i ljudi u Baštu da dovede. Dakle, samo razmislite o rezultatu. Ne o tome da li je neko lep ili nije, ne o tome da li vam je neko dopadljiv ili nije, već samo o tome kakvi su rezultati. Kad budete imali rezultate u vidu, a rezultati govore sve, siguran sam da ćete uvek doneti najispravniju odluku za budućnost svoju, za budućnost svojih roditelja, svoje dece, svojih unučića. Mnogo vam hvala na ovom veličanstvenom dočeku. A mene držite za reč za ovo što sam vam obećao. Hvala Bajnoj Bašti, hvala Srebrenici, Skelanima, Bratuncu. Hvala vam, živela Srbija, živela Srpska. Hvala mnogo.